Sviđa mi se ideja da svaka kaciga oslikava suštinu svoje osobe na neki način. Znaš, kao tikve. A kako tačno ovo odražava moju suštinu? Dobro, kao da to nije očigledno. Ma daj, dosta šali, Izabela. O, mislim da smo na poziciji. Dame i gospodo, dobrodošli u leto jesen. Za danas. Da li stvarno misle da mogu da pobegnu od maminog besa tako što će se sakriti u ovoj zabavnoj, ogromnoj, veličanstvenoj jesenjoj gomili lišća? E pa neće ako se ja pitam.